Dobroveče i dobrodošli na petu književnu jesen, autorski projekat Biljane Maletin Vojvodić i Dragana Budoresko u organizaciji Artbox. Ovogodišnja književna jesen posvećena je novosadskom konceptualizmu i pitanjima koje on danas pokreće. Neka od njih su umetnost kao emancipatorska praksa, govorit ćemo o njoj, o odnosu margine i centra, o delovanju izvan sistema i svim tim neizvežnim temama za koje večeras imamo izvanredne sagovornike. Sa nama su večeras Sanja Ković-Mladenov, muzejska savjetnica Muzeju savremene umetnosti Vojvodine, Dragana Tudoreska, književna kritičarka i teoretičarka književnosti, i Zoran Pantelić, umetnik, producent, istraživač, osnivač Centra za nove medije Kuda.org, i ja bih večeras njemu postavila prvo pitanje. Zorane, Centar za nove medije Kuda.org bavi se istraživanjima savremene umetničke teorije i prakse, eksperimentalnom edukacijom, izdavaštvom, i objavili ste više značajnih publikacija za, mislim, kao što su recimo Teorija subjekta Alena Bourdieu, Otvorena kultura i priroda mreže Felixa Staudera, Hronik Edite Šalgo, Uvod u prošlost Borisa Budijana, Želimira Žilnika. Očigledno vaša namera da ispunite jedan prazan kulturni prostor i zanima me, stiče se utisak da se bavite izostavljenom istorijom, kako glasi i naslov jedna od publikacija na vašem sajtu. Da li možete reći nešto o tome? Da, prvo motivacija da se uopšte osnuje organizacija proizašla je upravo iz jedne duboke periferizacije i problema valorizacije sopstvene prakse. Znači, to je jedan duboki nedostatak generalno našeg polja, pa između ostalog nama se to činilo kao proizašlo iz konkretne umetničke prakse, grupa umetnika. Posle toga, naravno, vođeno i razvojem tehnologije, smo se zapravo udružili i napravili nešto što smo smatrali da nedostaje i da pomognemo samima sebi da zapravo se pobrinemo o sopstvenoj valorizaciji. Sad, naravno, sopstvena valorizacija kad vas goni, alter ego može da bude i zamka u kojoj se zapravo onako ego triperi sapletu, pa onda krenu samo o sebi da rade i tako dalje. I sad mi smo pokušali zapravo da reflektujemo na polje iz čega smo mi proizašli, šta je nas konstituisalo. Ja sam odrastao u ovom gradu u kojem se zapravo jasno znalo da u kulturnom centru nema sadržaja. Znači, neki drugi su putevi bili formiranje ljudi i onda je bila pozicija kao iz čega proizilazi ta neka organska struktura, kako se zapravo stiče neka vrsta samopouzdanja, neka vrsta izražajnog odnosa prema nekoj praksi i senzibilitetima u kojima se mi nalazimo, s obzirom da smo tako bavljali kao klinci svi u jednom izmešanom procesu muzike, književnosti i vizualne kulture. Prosto smo osetili potrebu da moramo da napravimo nešto što bi, jer kroz našu praksu, dok smo to radili ili ukazivali na neke nama važne segmente, to prođe kao prskalica, znači kao neki flash. Desi se, možda se ukaže i vrlo jasno britka kritika, ali ona zapravo posle tog jednog događaja fizički praktično nestane. Ogromna frustracija, nedostatak umetničke kritike, naravno tog jednog šireg teoretskog korpusa, je nešto što možda nije ni osvešćeno zapravo u polju. To pričamo o vizualnoj kulturi, dakle ja kao primarno stižem, ali generalno mislim da nedostaje jedna vrsta refleksije na praksu koja nastaje. Jer ima sigurno sjajnih stvari koje su nastajale, a koje nisu zapravo bile ni jasno izreflektovane i puno toga propušteno, naravno u nečemu što treba da bude kodifikovano kao neki kult ili neka vrsta senzibiliteta ili putanja. I to sve što smo mi radili zapravo i kako smo se osnovali kao organizacija, mi smo negde konceptualno hteli, ili da kažemo, da reflektujemo nešto šta bi bilo kad bi bilo, odnosno šta bi se dogodilo sa grupom ljudi koji su se, na primjer, okupljali oko časopisa Indeks,
da su imali uslove zakonske regulative da budu registrovani kao udruženje građana kao danas mi. Znači, sad ja parafraziram i onda pratimo zapravo njihov hod kroz institucionalni problem, rađenje institucionalne kritike i gde su se oni saplitali i kako je zapravo došlo to išta plus političkom krizom. I na osnovu toga smo zapravo shvatili da je to negde i neka vrsta političke odgovornosti i sopstvene valorizacije. U tom smislu smo onda pokrenuli našu praksu, koja je uključivala, naravno, između ostalog i izdavaštvo. Vi kad pogledate zapravo, mislim da možda samo mi znamo zapravo smisao grananja strategije i taktike našeg izdavačkog poduhvata, jer vrlo je raznorodno i pokušavamo da povežemo neke elemente antropologije, sociologije, filozofije u odnosu na jasnu konotaciju socijalno angažovanog kritičkog mišljenja i nešto što bi trebalo da bude povezano sa danas mnogo kompleksnim tehnologije, društva i umetnosti. Ne mora značiti da smo mi uvek u svemu tome uspešni, jer mi gledamo nekad neke naše projekte kao jednu vrstu avanture, kao što je svaki umetnički proces rizik. Ne mora značiti da smo uopšte uspešni u svemu tome, ja mislim da ne treba da budemo uspešni u svemu tome, zato što mi nekad u procesu se nađemo, dobro se provedemo i jednostavno shvatimo da smo neke stvari pogrešno isprojektovali. To je isto priroda, mislim, umetničkog procesa. Ja ne znam, mislim, zato ta pozicija kvantitativnog ili stalnog kodificiranja onog uspeha u nekoj progresivnoj liniji, kad se krene u karijeru, pa sad mora stalno da ide jednom putanju, ja mislim da to uopšte ni život nije takav, mislim. Mi smo svoje karijere krenuli kad je počeo Srednji rat i tako da smo zapravo imali potpuno drugu putanju, tako da mislim da puno stvari naučiš u životu u hodu, tako da i upravo sad vraćam se na ovo pitanje kao kako šta, mislim, mi zapravo shvatamo da smo odrasli u polju neke sfere jedne zemlje, jednog društva, jedne kulture, koja je bila duboko zapostavljena, duboko stigmatizovana zbog frustracije samih ljudi koji su gradili tu kulturu i da smo zapravo ušli u nešto hrabro, bez nekih velikih garancija da ćemo možda to uspeti, ali nas zapravo povezivanje sa internacionalnom mrežom negde vodi da saopštavamo njima nešto njima važno i obrnuto, nešto važno iz sveta da unosimo nazad, nekad prevodimo, nekad oblikujemo, uređujemo i prosto kroz tu neku vrstu životne igre pokušavamo da spasemo sebe i sve oko nas. Eto, to je neki kao izbor, mislim, krajnje ono što je. Tako da su tako proizilazili neki naslovi koji su nekad možda ne toliko linearno povezani, ali ih mi negdje doživljavamo važnim jer kreiraju mapu prostora u kom se mi krećemo. Neku politiku kulture, mislim, širem nekom smislu reči. Zato što sad mi privuklo pažnje zašto ste pomenuli kritiku institucija, pošto dosta je interesantno i onako nekonvencionalno zvuči, barem nekonvencionalno zvuči da kuda org čuva legat Bogdanke Poznanovića, da recimo njeno nasleđe jedne značajne umetnice i naučne radnice nije zavešteno nekoj naučnoj umetničkoj instituciji, već nezavisno kulturne organizaciji, pa mislim možda za našu kulturu to i nije neobično ili... Pa ne, pa nije naslovno se na ovu priču što ja kažem da ta stigmatizacija, dakle, Bogdanka je bila naša prijateljica i delila sa nama, znači, ja prvo kao njen student, a onda posle toga kao prijatelj i saradnik i radili smo neke stvari koje smo zapravo u putanji ovog svega što sam sad opisao, znači ništa se tu nije novo desilo. Znači, prosto ni njena praksa nije valorizovana kao i mnoge druge prakse pre toga. I prosto je bilo prirodno da ona zapravo kroz tu neku intimnu, krajnje životnu energiju podeli nešto sa nama. E sad, taj problem, mi danas živimo tu, onda da kažem, prokletu poziciju institucionalne krize, s obzirom da je sve politizovano, pa znači budžeti i sve ostalo što zapravo ne može da projektuje neku ozbiljnu, da kažem, izdavačku ili politiku akvizicija i tako dalje. I to je na neki način možda bio njen gest protesta, što nije komunicirala nekad sa institucijama, ali sa druge strane, evo, suštinski zapravo mi nismo nosioci legata, to je čisto da ispravim, to je samo deo njene dokumentacije i neke njene privatne zbirke, koja je nama dodeljena kao poklon,
A zbirka, odnosno pravi legat, zapravo, ako ćemo iskreno da govorimo o vrednosti onog šta posjeduje, je zapravo otišlo u privatnu kolekciju Sudac u Zaboru. Znači, to je epilog. Mi nismo mogli da se borimo sa liberalnim kapitalizmom u tom smislu, nismo mogli da nadomestimo njenu pažnju u tom smislu i s obzirom na životne okolnosti, ona je prosto sama birala neke stvari, mislim. Svađali smo se, mislim, ko se voli, taj se i svađa, mislim, tako da hoću kažem, nije to sve bilo kao samo jedan lep izbor, kao ide to u Zagrebu, ali prosto neke stvari ne možeš da pobediš. I onda menjaš kontekst, menjaš odluke i tako. Sanja, objavila si zapaženu studiju o Bobanki Poznanović i u uvodnom poglavlju govoriš o potrebi revizije, reinterpretiranja i dekonstruisanja nekih autoriteta, nekih nasleđenih znanja i tako nekih tabua, da kažemo, u istoriji umetnosti. Da li smatraš da je revizija istorije kada je reč o neoavangardnoj umetnosti dosledno sprovedena ovde našem putu? Pa, evo, nadovezala bi se u stvari sad na ovu priču o Bobanki Poznanović, koja jeste povod u stvari i mog prisustva ovde u ovom razgovoru. Pa nekako jasno je bilo da, mislim, već je uopšte poznato da na neki način ta konceptualna umetnost nije imala pravu institucionalnu podršku od momenta kada je ona bila najaktivnija i da nije s tim u vezi nije imala adekvatne kritičare koji bi mogli na vreme da je isprate i daju neki svoj doprinos tom daljem razvoju. Tako da se to sve naravno osetilo i u samoj instituciji, znači instituciji u kojoj i ja danas radim, koja je u stvari tek sa velikim zakašnjenjem krenula da se bavi uopšte istraživanjem, informacijom te neavangardne prakse u Novom Sadu i uopšte u Vojvodini. To je krenulo, znači, negde sporadično 90. godina, a tek od neke 2000-ih kreće mnogo aktivnije. I to je otprilike muzej u nekom određenom smislu, u momentu kad sam se ja tamo zaposlila, bio neka vrsta platforme koja je želela na neki način da ukaže, afirmiše konceptualnu umetnost i da je na neki način poveže sa nekim referentnim tačkama kako u regionu, tako i isto u nekom centralno-evropskom prostoru. Znamo kako već kod nas se stvari odigravaju, obično u tako nekim veoma važnim stvarima za instituciju gde treba da se bavimo nekom valorizacijom umetničkog dela i umetnika, često na neki način neki lični interesi postanu vidljivi i na neki način, ako sada sagledamo sve to što je muzej proizveo, to je bilo iz godine u godinu nekih vrlo tematski sličnih publikacija i izložbi koje su se trudile da na što obimnije publikacije nekako afirmišu konceptualnu umetnost. Možemo uvideti da su otprilike isti autori uvek bili uključeni u uredništvo i u samo pisanje tekstova i ti isti autori su na neki način koncipirali jednu vrstu znanja koje su smatrali da treba da bude ustoličeno i neprikosnoveno u određenom smislu. Iz tog razloga u tu vrstu nekih odnosa vrlo je bilo teško uključiti se kao neko ko je hteo da takođe da da neki možda drugi pogled na čitavu konceptualnu umetnost. I često u tome bio odbijen na neki način kao možda nekompetentan ili to je suviše kompleksno da bismo se mi uopšte time bavili. Tako da je trebalo da prođe i određeno vreme i sazrevanje možda nekih drugih kritičara na umetničkoj sceni kako bismo tom temom počeli da se bavimo možda mnogo više i meni je kada sam htela da se bavim u stvari temom Bobanke Poznanović, ta tema je nekako logično došla, jer sam negde shvatila da na neki način ona nije dovoljno zastupljena uopšte u tim muzejskim publikacijama. Dovoljan je bio podatak da nikad nije imala samostalnu ili retrospektivnu izložbu u Muzeju savremene umetnosti Vojvodine, a takođe bih naglasila ovo što je rekao i Zoran, da je u okviru čitave te politike kuće bilo dosta povezana ta politika sa nekim privatnim kapitalom, odnosno sa privatnim kolekcijama koje su se u to vreme i formirale, afirmisale i negde nabavljale umetnička dela i na našem terenu, jer se nekako konceptualna umetnost kao neka umetnost koja je sada bila vrlo referentna na nekoj internacionalnoj sceni, dobila neku vrednost na tržištu i ta tržišna vrednost je u tom momentu trebala isto tako da se na neki način
iskoristi i ono čega smo mi bili svesni u instituciji je da je neka povezanost privatnog i institucionalno bila veoma povezana i da su se bukvalno na neki način neki autori, neka konkretna umetnička dela tu pojavljivala kao na neki način da bi afirmisala i te privatne kolekcije. S druge strane, ja potpuno razumem želju i naših potrebu naših umetnika da dobiju neku materijalnu sigurnost i to sve ukupno, tako da na neki način je sada na kraju logično da se većina kolekcije, nažalost, nalazi u inostranstvu, što nama svakako i otežava način istraživanja njenog umetničkog rada. Da. Šta bih još tu naglasila, da je meni prilikom koncipiranja zato ove monografije, koja je u stvari bila rezultat mog postdiplomskog rada, i tu mi je veliku pažnju privukla takođe nezavisna scena, ono što radi Kuda.org, znači neke vrste drugih glasova koje su mogli da mi posluže kao neki istraživački korpus. Osim toga, takođe, na primer, radovi Vere Kopicl, Video Medeje, Ivane Inđin, zatim Vladimira Nedeljković. Znači, svi neki glasovi koji su nezavisno, možda nisu bili tako lepo upakovani kao publikacije muzeja i nisu imali tvrdi povez, ali su za mene isto tako bili veoma važni da bi postali deo tog materijala. Takođe, veoma važno još naglasiti da su glasovi samih autora i pripadnika konceptualne umetničke scene od izuzetnog značaja su mi bili i sama Bogdanka Poznanović sa svojom životnom pričom i intervjuom, kao i uopšte sve ono što oni sami mogu da vam kažu, jer često danas, naravno, to je umetnička praksa koja nama je slabo vidljiva i vrlo teško možemo da znamo na koji način je ona stvarno, realno, objektivno gledano bila prezentovana i tako da je ono što oni imaju da nam kažu isto bilo značajno za samu publikaciju. To bih ja za sada. Pa u studiji se inače baviš Bogdankinom biografijom kao jednim važnim resursom za razumevanje njenog umetničkog dela, pa sam htjela da pitam kakav je bio odnos između afirmacije intermedijalne umetnosti Bogdanke Poznanović i njenog društvenog angažovanja, nekih društvenih uloga, nešto tako. Da, pa ovako, prilikom, pošto sam taj rad pisala u stvari u okviru rodnih studija, da sam u to vreme prihvatila neku vrstu feminističke metodologije koja je isticala značaj životne priče, odnosno intervjua same umetnice. Bilo je važno da se negde njen glas, ono što ona ima da kaže, pojavi u samoj publikaciji. U tom smislu i njena biografija, kao uopšte biografija koja povezuje jedan umetnički par, nju i Dejana Poznanovića, na neki način bila važna sprega u samoj afirmaciji i uopšte njihovoj zajedničkoj umetničkoj produkciji i poziciji na umetničkoj sceni. Tako da je osim njene umetničke prakse za nju veoma bilo važno to što se trudila da na neki način povezuje umetničku scenu. Ona je bila uključena zajedno sa Dejanom u rad tribine mladih, bila je tu i urednica likovnog salona, zatim je bila jedna u redakcije, bila takođe Polja, tu je takođe prezentovala neku vrstu i kritičke prakse, jer je pisala tekstove o drugima, takođe je pisala tekstove o svom umetničkom radu, bila je profesorka na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, tu je osnovala vizualni studio za intermedijalna istraživanja, prvi takve vrste u bivšoj Jugoslaviji, i tu je isto okupljala je, znači, studente, okupljala je konceptualne umetnike tog vremena, takođe oni su se svi nalazili u jednom ateljeu DT20, koji su ona i Dejan dobili kao neku vrstu ateljeja od grada, koji su oni otvorili u stvari i za ostale, gde su se družili i na neki način povezivali umetnost i život, koja je takođe bila karakteristična za to vreme, uopšte taj način življenja koji je bio zajednički. Hvala. Sad, kada je reč o reviziji umetničke, revizijom ustavljenih predstava umetnosti, recimo, htela sam da pitam Draganu nešto o njenoj knjizi Tragom kočenja. Tu je doktorat o poetici Judite Šalgo, bavi se procesima prisvajanja, preodevanja i raslojavanja stvarnosti u delu ove umetnice. O kojoj stvarnosti govorimo u ovom slučaju, ili možda reč o pluralu nekim stvarnostima?
Svakako da jeste reč o pluralu, o različitim stvarnostima. Jedno je stvarnost biografije, drugo je istorijska stvarnost, sociološka stvarnost, dakle sve ono što je okruživalo i određivalo život Judite Šalgo i što je našlo mesta i u njenim proznim tekstovima i poetskim tekstovima. Ja moram uslovno da kažem proznim i poetskim, jer ovde zaista nema jasnih žanrovskih granica i vrlo često neki tekst ne možemo da odredimo ni kao prozu, ni kao poeziju. I sad, zašto sam dala naslov koji sam dala? Dakle, reč je o tome da sam zapravo u jednom delu rada nastojala da uključim i rodnu kritiku koja bi objasnila neke fenomene vezane za određene pojave u knjigama Judite Šalgo, dok sam sa druge strane koristila jedan unutrašnji, rekla bih, naratološki pristup, koliko se moglo, jer neki tekstovi se jednostavno opiru određenim vidovima tumačenja, kako bih stekla neku što precizniju i objektivniju sliku o samoj autorki. Dakle, upravo ono što je rekla i Sanja, biografija neoavangardnog umetnika je vrlo često nerazdvojiva od njegove umetnosti. Možda je to eksplicitnije nego, ne znam, kad imate simbolističkog pesnika ili, ne znam, Andrića i tako dalje. Ovde je to naprosto sraslo. To se zaista vidi na više, reflektuje se i otvara zapravo na više polja. Tim pre što, recimo, uzmete bilo koji biografski podatak, uporedite ga sa onim što ste pročitali i rekli, vi vidite zapravo kako pisac gradi priču, kako gradi koncept. Za Juditu inače bilo karakteristično da pravi te koncepte, te kratke tekstove, jednostavne oblike, kako se to zove u teoriji književnosti, da zapravo da samo jedno jezgro, kaže ovo bi mogla da bude priča, vi to znate jer ste objavili u Hronici, ali toga ima i u knjizi Da li postoji život, nakon određenih priča dolaze upravo ti mali koncepti. Znači, ovo bi mogla da bude priča, da vam, znači, 2-3 rečenice da vam siže i na tome se završi. Zatim piše o drugima, piše recimo o Miroslavu Mandiću i kaže, ovaj umetnik je, ne znam, bio angažovan na ovom, na onom projektu i tako dalje, radio je to i to, da ga poveže sa milion drugih neavangardnih umetnika, pokušavajući da zapravo stvori svoju priču o njemu, a sa druge strane polazi od jednog klasičnog eksperimenta, a to je da joj upravo navedeni pisac, o kojem piše, u ovom slučaju recimo Miroslav Mandić, da naslov za priču. I to je dakle za nju samo podsticaj. Kao što je dao Miroslav Mandić naslov za priču, dao joj, ne znam, i Vojislav Despotov, dao joj i Vujica Rešin Tucić i tako dalje i tako dalje. Dakle, ta sprega života i fikcije, koja jeste autofikcija i nije autofikcija, nije u onom, kako bih rekla, postmodernističkom smislu reči. Ona naprosto jeste potpuno isprepletena, da tako kažem. I što se tiče samog života Judite Šalgo, evo rekla bih nešto što je onako možda pomalo zanimljivo. Judita Šalgo je uvek bila pobunjenik i to znaju ljudi koji su je poznavali, dakle menjala je vrlo često radna mesta, bila je osoba koja je zaista želela da iskreno nastupa u odnosu sa ljudima i to je zaista ostavilo velike posledice i na njeno zdravlje i prekinulo, nažalost, njen književni rad kada je ona upravo bila u nekom stvaralačkom zenitu, kada je mogla najviše da da. Neka dela su ostala nedovršena. Recimo roman Put u Birobidžan. Opet, sa aspekta teorije avangardne umetnosti, nezavršenost jeste legitiman postupak. A sa aspekta neke tradicionalne književne škole,
mi kažemo pa ovo je nezavršeno, mislim šta sad mi o tome da mislimo. Tako da zaista jeste ono što smo pričali na početku, neformalno Judita, jedna velika misterija i koliko god ona osjećala potrebu za tim ospoljavanjem, za tim uplitanjem biografizma, svog tuđeg, biografizma recimo Nenada Mitrova, kojeg je isto tako otrgla od zaborava i vratila ga u književni život tako što ga je pretvorila u jednog od junaka svog romana Put u Birobiđan. Znači, upravo je Judita, bez obzira na sve to, ostala i jeste i dalje možda jedna nepoznanica, da tako kažem. I mislim da će svaki istraživač, bilo da je posmatra sa čisto književno-istorijskog, književno-teorijskog ili šire nekog s aspekta teorije avangarde, doneti, ja mislim, sličan zaključak i da će i dalje naći nešto na čemu može da radi i što može da istražuje. Konceptualni umetnici povezuju vizualni i književni izraz kroz neke vizualno-poetska istraživanja. Oni često tretiraju jezik kao neku autonomnu supstancu, pa sam htjela da te pitam, kada je reč o vokalno-vizualnoj poeziji Judite Šalgo, da li smatraš da je ona jedna interpretacija lirskog diskursa ili jednog podrivanja lirskog diskursa kao tako? Pa ja bih rekla da ona jeste provokacija, čak možda i na neki način, ako smijem da kažem, parodija, ali ne u najgorem smislu značenja, dakle parodija lirskog diskursa, ali jeste i parodija drugih žanrova. I recimo na početku knjige Život na stolu, koja je objavljena 5 godina nakon njene prve knjige 67 minuta naglas, imate priču ili pesmu, tekst nazvan roman. On počinje ovako. Romana, dakle, neće biti, a moglo ga je biti. I onda, dakle, u svakoj strofi ona nam govori šta je moglo da se dogodi, ali se nije dogodilo, da bi na kraju čitalac zaista ostao zamišljen tekstom. Ovo jeste mali roman, ali ovo jeste i antiroman. Da li je ovo pesma, da li je ovo tekst? Dakle, zaista je neverovatno, da kažem onako metaforički, veslala kroz žanrove i umela da ih onako protrese, što se recimo vidi u romanu Trag kočenja, koji je jedna klasična parodija, ja bih rekla, nažalost, roman vrlo zapostavljen kod nas, ali roman koji je zapravo roman o postupku nastanka romana. Mi govorimo danas u svetskoj književnosti, ne znamo, Tristramu Šendiju, govorimo ne znam sad, Don Kihotu recimo ili nekim parodijama romana, koji polaze upravo od toga da određene postupke banalizuju ili da nam otkriju mehanizam njihovog nastanka i tako dalje. I na taj način zapravo parodiraju bilo afirmativno, bilo pežorativno određene vrste koje su im prethodile. Judita Šalgo je upravo to uradila u romanu Trag kočenja. I to je jedan od romana, sad opet otvorit ćemo drugu priču ako počnemo o tome, koji je zaista ostao potpuno skrajnut, nezapažen, nažalost nije deo kanona srpske književnosti, a srpska književnost, nažalost, nikada nije umela da ceni humor i parodijske i humorne žanrove u dovoljnoj meri, što se, mislim, vidi i danas, kad pogledamo samo šta je sve iz lektire današnje izostavljeno, samo taj banalan primer da uzmemo gde su drugi. Istorija srpske književnosti, mislim, obiluje patetikom i patetika je nešto čime se ona hrani, čime se hrane sve potonje generacije i, mislim, iz tog razloga je meni jasno zašto Trag kočenja, recimo, nije mogao da zauzme to mesto, kao što nije mogao, recimo, ni Sterin roman bez romana, takođe jedna parodija, sjajna parodija na ondašnje romane koji su se čitali. Baš si malo prepomenula zbirku za koju sam želela da te pitam, 60 minuta naglas. Možemo li
poput Vujice Rešina Tucića, da je čitamo kao poeziju po tebi? Možemo da je čitamo kao poeziju, možemo da je čitamo zaista na više načina. Možemo da je čitamo, možemo da je recitujemo, jer ona je, dakle, između ostalog, postoji jedan ciklus koji se zove izvedeni tekstovi. Dakle, to su upravo oni tekstovi koji promišljaju samu književnost, položaj književnosti. Možemo da je čitamo kao neki spoj poezije i drugih oblika saznanja, formula i tako dalje. Ima jedan američki kritičar i teoretičar književnosti, Jonathan Kahler, onu čuvenu misao kada govori o konvenciji lirske, zapravo kako mi čitamo lirsku pesmu. On kaže, uzmite jedan novinski oglas i razložite ga u stihove. Oglas tog momenta postaje pesma i mi ga tako doživljavamo. Dakle, Judita Šalgo je uzela obrazac, nekoliko obrazaca, ima dakle čitav ciklus obrazci u knjizi 67 minuta naglas, i učinila ih poezijom. Dakle, sve je moguće kod ove autorke. Zorane, htjela sam da vas pitam, pošto nova umetnička praksa na različite načine problematizuje figuru autorskog subjekta koja je nasleđena tako iz tradicionalne estetike i tako. Recimo mikrofon. Pa jedna strategija problematizovanja te figure čini mi se da je i praksa delovanja u umetničkim grupama kao neko razuđivanje, kako da kažem, tog autorskog subjekta. S obzirom da ste vi jedan od osnivača asocijacije, apsolutno, želela sam da vas pitam iz ličnog iskustva kako umetnik sebe u ovakvim problemskim zajednicama opaža, kako sebe, mislim, umetničko smislu definiš, ako je to moguće definisati. Pa to je uvek problem kada imate jedan monolit, jedan, da kažem, utvrđeni, kodifikovani oblik rada. Prvo, moje iskustvo zapravo dolaze pre svega kao klinac, sam zapravo počeo da bio sam uključen u procese sviranja i improvizovane muzike sa ljudima u gradu, tako da zapravo neku svest u prvom spoznaji i samopouzdanja u nekim procesima su zapravo dolazili iz kolektivne prakse. I ja se držim ja mislim da se to vodi kao, da kažem, afrička poslovica, ako hoćeš brzo idi sam, ako hoćeš daleko idi u grupi. Sad ja se zapravo držim toga da je zapravo taj kolektivni duh nešto što zapravo vrlo često neće naći svoje mesto u knjizi ili nekog štampanom tragu, ali su to upravo ti procesi koje govorim, znači da su rasterećeni jednim potpuno nelinearnim putanjama koji imaju razne meandre, koji imaju razne procesualne situacije koje te osveste o nekim stvarima koje su mnogo dragocenije nego nešto što će samo da se broji u CV-u i tako dalje. I sad to je samo pitanje naravno i ličnog statusa u svemu tome. I sad, sve kad saberem, zapravo shvatam zapravo da je grupni rad zapravo nešto mnogo dragocenije, iz prostog razloga što su mnogi ideje koje su se generisale zapravo tu razmene, isklešu, na kraju kraju napuste, što je isto sjajna stvar, mislim, posle izvesnog vremena nešto odstraniti, ne biti više rob nekim situacijama, što zapravo mnogi konvencije kada si usamljen, zapravo lomete sa nekim koordinatama koje smatraš poljem u kom treba da se kao krećeš. Sad to naravno u malim kulturama kao što smo i mi, onda to postaje dodatno vreme i neka vrsta opterećenja. I u tom smislu mislim da je rad u proizvodu čak je blagotvoran, mislim, ako može da pomogne u tom nekom elastičnom pogledu, promeni, menja dinamiku, menja, jako puno stvari se zapravo menja. I u tom smislu je zapravo onda jedan mali period tog mog procesa kad sam se zapravo susreo sa tom nekim akademskim procesom studiranja, sam imao jedan mali period, kao da kažem, solo, kao karijere, ali sam shvatio zapravo da to je opet jedan uzak, da kažem, horizont u odnosu na sve ostalo što se zapravo razvije i onda je kroz apsolutno samo to nastavljeno zapravo negde atmosfera nečeg iz čega sam i ponikao i pokušavamo zapravo da to kroz razne neka polja istraživanja i nastavimo dalje da radimo. Između ostalog, sad smo baš ove godine objavili te fragmente o
istraživanjima studijama umetničkih organizacija. Mi smo se naravno zadržali sad na polju nama nečeg najbliže u polju umetničkih organizacija i vizualne kulture, ali suštinski mislim da su to univerzalni principi koji funkcionišu uopšte u udruživanju. Postoje fenomenalni primjeri iz raznih oblasti, od Corneliusa Hartjeva koji je preko Scratch orkestra razvijao čitave kao polja koja mi danas onda uočavamo kroz velike kao autore kao što su Brian Eno, Michael Fiedler, to su sve njegovi učenici kasnije, ranije bili 60. Hoću kažem, polje umetničkog stvaralaštva je prepuno tih stvari gde su pune, velika stvari, znači, usvajali kroz neki kolektivni duh. Ali sam hteo sad da se nadožim, već kad pričamo o kolektivnom, mislim da je ovde dodatna atribucija sad ovoj nepoznanici Judite. Ja mislim da bi zapravo, rekao bih da je Judita zaista bila nekako, ne troglava, nego sedmoglava, enigma, mislim. Ona je zapravo svesno baratala, na primjer, sve te primere sad što smo čuli, što pominješ, mislim da ona se poigravala kroz svoju poeziju kao što je Jožef Košut napravio Rad u stolici. Mislim, to je ta jedna pozicija, ona zapravo ne promišlja samo kroz formu teksta. To je samo format kroz koji je to izašlo u neki javni diskurs, ali ja mislim da ona zapravo, ona je umetnica pre svega, ona je jedan multimedijalni umetnik koji je zapravo spletom okolnosti najviše toga uradila u štampanim, nekim kodifikovanim, nama prepoznatim stvarima što zovemo knjiga, kodeks, ali zapravo ona je zapravo osoba koja se bavila happeningom stalno. Mislim, njena poezija je čitana sa pisanom trakom, gde ona sa 50 ljudi svi iščitavaju to isto vreme. Poigravala se sa 67 minuta naravno, što isto, dakle, predstavlja vrijeme koje je potrebno da se pročita. Poigravala se sa tim atribucijama, znači iz istorije avangarde uvodila to, znači i uvodila scenu. Znači ja nju stvarno doživljam kao jednu vrlo sjajnu osobu koja je zapravo imala tu, kako kažem, moć da anticipira povezivanje energije ljudi koji su živeli oko nje i da zapravo nekad, bez obzira koliko je bilo njihovo životno iskustvo, da ih zapravo baci u to središte i da se zapravo svi negde pronalaze opet u nekom središtu kolektivnog rada. Ona je zapravo stalno inicirala neku vrstu kolektivizma. Jeste, a pritom je bila vrlo samostalna. Nikada nije bila deo grupe, nikada nije bila deo nekog izma, znamo i sami koliko su svi novosadski neavangardisti okupljali, dakle, ona je uvek bila negde po strani, ali i tu. Pa da. Kad sam već kod kolektivnog, htela sam da pitam nešto, privuklo mi pažnje nešto na sajtu sadrže jedan, pošto se malo kosi sa nekim konvencionalnim predstavom o zaštiti kao autorskih prava i intelektualne svojine. Za razliku od uobičajenog koncepta, kod vas je navedeno da je poželjno sve objavljene sadržaje kopirati, redistribuirati, koristiti. Pa sam želela nešto da mi kažete malo više o tom konceptu otključavanja znanja, demokratizacije znanja. Pa da, mislim, prvo, kako kažem, evo, vraćamo se opet na ono kao kako smo konstituisani, pa tako što smo zapravo i sopstvenu zrelost sam zapravo doživeo kroz deljeno znanje sa ljudima u potpuno neformalnim okolnostima. Druga stvar, 90. godine, nažalost, mi ovde doživljamo traumatično zbog rata i svih tih okolnosti, a zapravo to je bio proširenje horizonta tehnološkim razvojem, gde je zapravo, sad to u teoriji se već usvaja kao termin tehnotopisti. Pripadam zapravo toj generaciji koja se zapravo kroz razvoj novih tehnologija uvezala i usmerila na pravac jednog, tada verujući zapravo da tehnotopistički gradimo jedan novi horizontalni svet, drugačiji van centara i tako dalje. Nažalost, prva dekada 2000-ih je sve to oborila i vratila nas u neofeudalni koncept, ali hoću da kažem, ta pozicija, znači ta želja da gradimo zapravo stoji na tim postulatima i mi dalje, mislim, kažem, kada želimo da analiziramo takav jedan potez klasičnog, da kažem, kapitalističkog copyright sistema koji mi izučavamo iz, da kažem, nedavne istorije Evrope i sveta, posmatramo ga evropocentrično, jer vidjet ćemo da taj share right ili Creative Commons ili copyleft ili razni modeli koji su se razvili od kraja 90-ih na ovamo na danas, su zapravo neka vrsta
ne kažem ono, običajnog prava drugih društava, koja postoje oko nas i treba da se ugledamo zapravo i na neke druge živote. I u tom smislu, zapravo, mi prihvatamo zapravo da znanje isto tako, ono, zapravo oplemenjuje, širi i nema razloga da bude sputano na bilo koji način. I zato se i trudimo, zapravo sve što objavimo radimo zapravo opet spletom ove nesrećne ekonomije naše male zemlje i malog jezika i svega ostalog zapravo uradimo u relativno malom tiražu, a zapravo sve stvari ono besplatno delimo, kao što i nama besplatno dela. Ali hoću da kažem da je ta politika copyrighta i kompletnog društvene kontrole, sve što vidimo i ovo sad što se dešava zapravo u svetu, dosta zaoštreno. Mislim, sad kad bi pogledali, na primjer, dosta naših prijatelja koji su zapravo razvijali otvorenu knjižnicu, naše drugari iz Multimedijalnog instituta iz Zagreba i uopšte ljudi koji su radili na popularizaciji copyrighta, su sada gonjeni raznim tužbama Evropske komisije, zato što se zapravo razni naslovi sada vraćaju nazad u tvrdi copyright i to na neki način menja malo konfiguraciju celog tog opet pitanje pravo na obrazovanje, pravo na znanje i koga kontroliše, na koji način ga distribuira. Tako da to zapravo zadire sada ponovo u korpus kulturne politike ozbiljnih, da kažem, poremećaja, kontrole, putanje određenih smernica kako se zapravo stvaralaštvo omogućava. Znači, ko ima pravo na to. Pravo na informaciju, pravo na znanje, pravo sve što zapravo proizilazi iz jednog ovog dosta krutog i ne toliko veselog neoliberalnog okruženja u kojem se nalazimo. I s toga zapravo ćemo sad možda to verzalima da napišemo. Zaboravio sam da to stoji dole u bottom line-u. Stavit ćemo u verzal da mogu slobodno uzimaju sve. Neka ostane kao citat. Sad, Sanja, budući da si muzejska savjetnica Centra za intermedijsku i digitalnu umetnost Muzeja savremene umetnosti Vojvodine, da li možeš možda da izdvojiš neka po tebi relevantna dela koja se nalaze u fundusu i da li smatraš da su ona dovoljno vidljiva u savremenoj umetnosti? Ovako, prvo bih naglasila da smo mi, znači, u odnosu na, u stvari, razvoj same umetničke scene i ono sa čim, na što smo mi usmereni kao muzej, nekako smo želeli da izmenimo i strukturu funkcionisanja samih zbirki unutar muzeja, tako da smo formirali u stvari te centre, to je Centar za interdisciplinarnu i digitalnu umetnost i Centar za film, video i fotografiju, koju vodi moja koleginica Gordana Nikolić. I želeli smo da nekako damo neki odgovor institucije na ono što je neki obrazovni sistem u gradu i što jeste neka, mi smatramo, realna umetnička scena ovde. Znači, kako već Akademija umetnosti ima i nove likovne medije, zahvaljujući svakako i radu Bogdana Bogdanović tamo i kako smo, možemo se pohvaliti na prvih akademija uopšte u regionu koje je uvela taj departman novih likovnih medija, takođe i audio-vizualne medije koje imamo na akademiji. Bilo je veoma potrebno da otvorimo ovakve centre koji nisu u svom fokusu imali samo otkup umetničkih dela, jer smo potpuno svesni da su u pitanju mediji koji često i zbog autorskih prava i zbog recimo funkcionisanja samostalnog na internetu kao web sajtovi i slično, jednostavno ne možemo reći da smo mi potpuni vlasnici nekog umetničkog dela koje funkcioniše tako otvoreno u nekom interdisciplinarnom i interaktivnom okruženju. I iz tog razloga naš fokus nije samo otkup, ali imamo naravno, to poslednjih 10 godina se bavimo otkupom, ali ne mogu reći da smo skroz zadovoljni otkupnom politikom, iz tog razloga što to uvek zavisi od nekih upravljačkih struktura, od toga koliko novca muzej dobije uopšte, i u tom smislu je to vrlo ograničeni neki resurs, ali imamo radove, na primer imamo Kuda Orga, svakako imamo Violara, imamo Isidoru Todorović, imamo Bogdanku Poznanović, Maricu Radojčić. Mislim, ima dosta autora i autorki koji su u toj zbirci interdisciplinarne digitalne umetnosti, ali, kažem, nije fokus samo na tome, već i uopšte otvaranju neke platforme za mogućnost proširenja i razmišljanja uopšte uključenja takve umetničke prakse kod nas. Mi smo s tim u vezi i morali da promenimo i način funkcionisanja našeg administrativnog sistema na neki način, jer mi ne otkupljamo, znači, materijalno umetničko delo koje postoji samo u tom svom jednom obliku, nego
je to znači mogućnost otkupa nečega što je jedan segment, što je dostupno i drugima, što postoji na internetu, što može da se multiplikuje, što će se menjati možda tokom vremena, negde je to samo u pitanju neka dokumentacija, ako je performans u pitanju, sve zavisi. Znači, to su neka otvorene nova pitanja uopšte za funkcionisanje muzejskih institucija i s tim u vezi, mislim, veoma je izazovno u određenom smislu na koji način će se to dalje razvijati. Hvala ti. Sad kad sam već kod recepcije, htela sam da pitam i Draganu, u Tragom kočenja ti jednom pogledu citiraš Vasu Pavkovića koji kaže, čudi se zapravo tom paradoksu da dve tako izuzetne umetničke ličnosti kao što su Judita Šalgo i Vojislav Despotov, tako prepoznatljivog nekog diskusa, rukopisa, tako neobične, nekako nisu doživjele, da kažemo, uspeh, on to tako definiše, meni uvek neko lebde, neki znaci navoda kad kažem uspeh, ali nisu u dovoljnoj meri bili zapaženi među svojim savremenicima. Kako ti to tumačiš? Nisu u nekom smislu, u nekom drugom jesu opet. Sad, to je sve diskutabilno. Šta podrazumevamo pod uspehom? Da li podrazumevamo društvena priznanja, ne znam, nacionalne penzije, otkup knjiga, prodaju knjiga, ne znam, prisutnost u medijima, poluge moći i tako dalje. U tom smislu, naravno, da nisu oni, čini mi se, nisu ka tome ni težili. U nekom drugom smislu, i u kom još nisu u smislu, sad sam se setila, nisu u smislu da su kanonizovani u nekoj, ne znam, istoriji književnosti, ali opet bi se i to ogradila, jer mislim da mi nekih relevantnih istorija književnosti, da se ne lažemo, baš i nemamo. Mi imamo Jovana Deretića koji je, mislim, prevaziđen pre 40 godina. Imamo nekih rivalskih. Moje? Imamo nekih rivalskih istorija književnosti. Pa ne znam, zaista, mislim, ne znam na šta konkretno misliš. Mislim više, ali sve tako. Da, ali ništa nije ono što bi u nekom smislu obuhvatilo i te pokrete koji su bili, uslovno rečeno, i na društvenoj i na umetničkoj margini. Prosto mislim da niko od tih ljudi koji su pisali istoriju književnosti nije imao sluha za neoavangardu. Vi, recimo, niste ni mogli do skoro na nekim kursevima na fakultetima da slušate bilo šta o neoavangardi. Pa ste i u Novom Sadu, gde je upravo i počela, u Novom Sadu koji je imao najjaču neoavangardnu scenu. Tako da, u tom smislu oni zaista nisu ni adekvatno vrednovani, kao što to nije, ne znam, ni pomenuti Nenad Mitrov, to skorije možda čak ni Stanislav Vinaver, uopšte ni avangardni umetnici kod nas i tako dalje. A sa druge strane, ja nekako vidim da i Judita, i Voja Despotov, i Vujica Rešin Tucić, i Katalin Ladik, i Miroslav Mandić, ne znam koliko smo Ljilja i ja samo razgovora vodile na temu Miroslava Mandića i nismo mogli da se načudimo koliko interesantan umetnik o kome bi se dalo toliko i pričati, i pisati i tako dalje. Imam utisak da svi ti ljudi negde žive i da su prisutni i u nekim novim tekstovima i kroz neke, kako bih rekla, performanse, umetničke aktivnosti, akcije koje danas ostvaruju njihovi nastavljači. I čak mi se nekada čini da je ta alternativna, da tako kažem, grana umetnosti ponekada i plodonosnija nego ona konvencionalna i klasična. Nažalost, mi parametre za određivanje književne vrednosti ili neke umetničke vrednosti pouzdane nemamo. Zato najviše i lutamo u nekom mraku, pokušavajući da se snađemo. Ono što je lepo meni, možda nije lepo vama. Nekom je Milan Rakić najveći pisac. Neko će reći, ma dajte, nemojte, molim vas, i tako dalje. Znači, iz tog razloga mislim da prostora ima da se vrati neka, kako da kažem, da se oživi zapravo ta scena iz 60-ih, 70-ih
godina, pa možda čak i nešto kasnije u slučaju Judite, Vojde Spotova, Vujice i tako dalje. Ali je pitanje koliko bi onda to oduzelo od njihovog duha koji jeste bio, koji je ciljao na marginu, koji je ciljao na neke druge vidove recepcije. Vi ne možete neka dela čitati u klasičnom smislu, ne možete sad reći, ajde sad ćemo da stavimo Miroslava Mandića da bude lektira deci, pa sad vi deco sedite pa čitajte, pa kad pročitate onda ćemo da pričamo, mislim. Znate, i ne možete da uzmete, ne znam, okovanu knjigu Slavka Bogdanovića pa da kažete, sad deco, mislim, možete, ali naravno pre toga deca moraju da imaju neko predznanje o tome šta je, ne može ono da se to tako ubaci pred njih. Tako da to hoću da kažem, oni zaista jesu imali svoju publiku, a prosto mislim to što ne može svako da se uključi u proces recepcije ovih umetnika, mislim da to njima ne oduzima mnogo od njihove vrednosti. Hvala, dobro si sad odlično ugledala moju sledeću temu sa ovom decom, pošto sam htela da pomenem knjigu koju pripremi je, ali knjigu Kako razumeti novu umetničku praksu koja je namenjena mladim ili možda neupućenim čitaocima i koja će izaći uskoro u produkciji Artboxa, a nastoji da skrene s nekog strogo didaktičkog kursa i želi da pruži neke koordinate da to ne bude, vidite, decu, nego opet neka mogućnost da se umetnost razume kao, savremena umetnost da se razume kao jedan prostor u kojem je moguće preispitivati prirodu svakog znanja, pa i znanja o samoj umetnosti. Htela sam za sve da postavim to pitanje, koliko smatrate da je takva knjiga potrebna našem kulturnom prostoru? Svakako da je potrebna i mislim da je to, ja govorim kao autor, tako da ne mogu baš da kažem koliko mislim da je potrebna i šta mislim o svemu tom. Mogu samo da kažem da, recimo, iz neke prakse znam da mladi ljudi u Novom Sadu, dakle ljudi koji su ovde rođeni, ne znaju ili ništa ili gotovo ništa o neoavangardnim umetnicima o kojima sada pričamo i kao što smo već tokom razgovora si dotakli toga, dakle neće biti ni mnogo prilike da saznaju nešto o, ne znam, grupama neavangardnih umetnika, konceptualista koje su ovde postojale. Uopšte to je jednoj književnoj klimi koja je vladala. Oni su zapravo uskraćeni i za jedan segment kulturne istorije svog grada, da tako kažem. Dakle, za znanje o Bogdanki Poznanović, njenim performansima, za znanje o piscima, o multimedijalnim umetnicima koji su stvarali i tako dalje. Sa druge strane, mislim da je ova knjiga jako lep priručnik i za one koji sa druge strane se nisu bavili književnošću ili se nisu bavili ovom vrstom književnosti i umetnosti na ovakav način. A sa treće strane, ja tu vidim i nešto što je jako korisno za grad Novi Sad, jer kad vi imate jedan grad koji je u bivšoj Jugoslaviji, koja je imala, dakle, 6 republika, 2 pokrajine, od toga Novi Sad nije baš bio najveći grad, ali jeste imao jednu od najjačih neavangardnih scena. Kada imate jedan onako, rekla bih, koncizan, ali ipak jasan, informativan, duhovit, pregledan, to nije moja zasluga, tako da mogu da hvalim rad na ovu temu. Dakle, mislim da to jako mnogo znači i za one koji žele da nauče nešto o Novom Sadu, dolaze u njega, dakle, mislim da to mnogo znači i za Novi Sad kao buduću evropsku prestonicu kulture. Dobro, ja bih samo dodala možda da su možda često publikacije koje se bave konceptualnom umetnošću, znači neka teorija umetnosti ili istorija umetnosti pisana takvim jezikom da se čini kao da se to znanje namerno čuva u nekim uskim krugovima i ne želi da se proširi
na neku širu zajednicu, da se neke stvari mistifikuju, koriste neki izrazi kako bi se stvorilo neko nerazumevanje i mislim da je s tog razloga jako važno, pogotovo zbog mlađe generacije, da se na neki način to predoči i pokaže na neki i njima razumljiv način. Ja mislim da i sami umetnici prilikom stvaranja svojih umetničkih dela nisu želeli ništa da mistifikuju, nego su se bavili nekim svojim životom, kontekstom koji ih okružuje i nečim što bi vrlo lako i jednostavno bilo razumljivo i mladima i široj publici. I onda dođemo do toga da neke osobe kao Judita, na primjer, njihov, da kažemo, horizont gledanja je bio zapravo 3 metra iznad ili 2 metra ispod. Znači, druga perspektiva kreira potpuno drugu, okruženje koje ona zapravo predstavlja. Onda u tom smislu dolazi do nerazumevanja. Ja mislim da generalno savremena umetnost ima svoju, da kažemo, u prirodi umetničkog procesa je zapravo da pobije samu sebe. I da samim tim zapravo u toj progresivnoj liniji mi u suštini govorimo, mislim da je teško uopšte odrediti šta znači uopšte alternativno, ili to margina. Ona se zapravo bavila svojom obsesivnošću, svojom strašću. Ona je išla jednom putanjom, na primjer Judita ili bilo ko stvara, ne bavi se on taktički ili kalkulantski, sad idem ka jednoj grupi u odnosu na drugi. Mi prosto treba da shvatimo da u velikoj oblasti, da kažem, kulturne produkcije postoji nešto što je ili umetnost ili reprodukcija. A sad ta umetnost, znači kad kažemo savremena umetnost, to je neka vrsta oksimorona. Jer sama umetnost po sebi je već to nešto autentično, aktuelno sada. Sve ono što se reprodukuje je već jedna vrsta, da kažem, konvencije, distance i tako dalje. Samo pitanje kako se to pakuje da bi postalo jasnije ili disperzivnije za jednu veću zajednicu, da se bolje razume i tako dalje. Taj jezik kako se koristi. Mislim, tako tražimo, znači on znači svaki doprinos tom razumevanju jezika umetnosti, naravno da je dobrodošao, mislim, to je neki zaključak. Dobro, pošto se bližimo vremenskom okviru, mislim da smo ga možda već i probili. Samo sam htela da pitam, da li možda neko iz publike žele da postavi našim gostima neko pitanje? Ili piće. Ćemo vidimo kad završimo. Dakle, nema pitanje, da. Dobro, onda želim da vam se zahvalim na inspirativnom razgovoru.